Samiru mislio o poslu vatrogasca. Znam da je u sistemu, ali jako human posao i zahteva fizičku spremu. U isto vreme imam štek na selu ako bude trebalo. Pita čovjek. Pa, prijatelju, bolje da si vatrogasac i da nešto radiš nego da sediš kod kući i da ništa ne radiš. Da ti gasiš požar koji ludaci izazivaju... A što ludaci? To ti je ko da radiš, to ti je ko da radiš obezbeđenje u ludnici, razumeš? Pa neko greško, ludaci. A gre, ispavamo pikavac. Ispavamo pikavac u paljati kuća. Tako da... Ne znam, mislim da vatrogasci rade po smenama. Noću si budan, to nije dobra opcija. Noću treba se spava. Ja sam više za rad neki prijatan biznis da pokreneš.